Novi Sad, ali ne idemo mojim autom, zato što ne možemo da idemo mojim autom. Idemo kabrioletom do Novog Sada. A Dunja je mene pitala, e ne, kako ćemo mi na autoputu, ako je to kabriolet? Idemo da nas Elena pokupi. Ja to imam brkove. Jel ja imam brko? Čekamo Elenu sad. Danas Elena i evo ga Nikola. Na Nikoli je baziran lik Nikola. Main character of moment. Sad smo krenuli po Jovanu i idemo za Novi Sad. Nismo ni izašle na autoput, a već smo se izgubile. Stigli smo! Woo! Čekamo ženu da nam donese ključ i onda izlazimo, idemo na neku žurku. Ljudi, mi ne ostajemo ni 24 sata, ali Jovana zato. Ovo je kesa samo sa stvarima za kosu. Tamo je kupatilo, evo kuvamo kafu. I evo ga WC. Jovana je otišla da se tušira, pošto smrdi. Znači? Da. Čekamo dostavu. Pokurno, bez da su stavili. Ljudi, mi smo se pripremile. Otvara se krov. Evo, sedimo u Petrusu, sad smo stigle. Evo, pićence. Dunja i kada nije na TikToku, TikTok ne izlazi iz Dunje. Mi ne znamo gde smo se parkirale. Dunja pokazuje bad bitch vibes. Tako da, evo sad gledamo u Dunju. Hoćeš da spustiš krov? Hoćeš da spustiš krov? Ajde spusti krov! Ajde spusti krov! Opa! Udarili smo! Ovo ne ide u vlog, a možda ide! Novi Sad je Beograd! Ovo je Dunja, ona nosi kesu puno stvari, ovo je Jovan nosi kesu puno stvari. Ljudi, pogledajte šta je Dunja uradila. Prosto je. Ljudi, mi smo sad izašle iz apartmana. Ja mogu da zapamtim. Idemo u Perkov da jedemo, sad ćemo vam snimamo. Gde ste kuće? Kako si sladak? Vamo. Dunja je imala psa Bobije. Ljudi, ovdje je toliko lepo. Sad čekamo, sad ćemo da naručimo da jedemo nešto. Šta je ovo druge kaka? Ne izusne. Evo stigla kafidžonka. Kao ja legit neću imati od čega da živim. Već spavati ne kući svaki dan, ovo će jesti. Joj, nećeš. I kažem kao ja nemam nudle gajbe, sam kupila za ono SOS. Evo meni stiglo. Mi smo sve pokrkale, sad ćemo da ostaje ovo ostalo da damo kucama. Posle toga smo se vratile u Beograd. Kao što ste gledali video. Evo Zene, evo iz budućnosti ako postaviš. Ćao!